rođendan! Rođendan mi je! Ova torta je samo za mene. Ne, nije, to je za mene. Ne, to je moja torta. Ne, moja je. Ne, vidi. Srećan rođendan, Jasone. Ne, vidi, danas je moj rođendan. Srećan rođendan, Saro. To je moja torta. To je moja torta. Moja. Ne, moja. Ne, to je moja torta, Ne. Jasone. Ne, to je moja torta. Vrati. Vrati mi, Jasone. To je moja torta. Za mene je. Za mene je. Oh no! O ne. O ne. Šta si to uradila, Saro? Jasone, napravit ću sama svoju tortu. Ne, ja ću sam da napravim svoju tortu. Wow. Napravit ću najbolju tortu ikada. Ne, ja ću da napravim najbolju tortu. Ja ću da napravim najbolju tortu. Predivna torta. Izgleda baš njami. O, baš je njami. Hajde da stavimo oreo unutra. Počnimo. Hajde da je napravimo. Da, ovo je baš dobro. Moja torta će da bude mnogo bolja. Ne nego moja, ali sviđa mi se kako tvoja izgleda. Moja torta je gotova. Moja torta je također gotova. Gotovi smo. Moja torta je najbolja. Ne nego moja. Idemo, Jasone. Hajde da jedemo. Yummy. Yummy. Hajde da otvaramo poklone. Da, pokloni. Hajde da otvaramo poklone. O, wow! Pogledaj ovo. Plačljiva beba. Vidi, ovo je Ajkula. Nja, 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 nja. Moja beba plače. Idemo po ostale poklone. Okej. Pogledaj kako je moj velik. I moj poklon isto. Hajde da otvorimo. Da. Ja ga jako brzo otvaram. Da, istina. Ovo je bazuka. Wow, ovo je lutka. Obožavam je. Dobio sam najcool poklone. Moji su mnogo bolji. Možda za devojčice. Moji su bolji. Moji su bolji. Ne, moji su bolji. Ne, moji. Wow, sirena. Hej, moj poklon je veći. Vidi ga. Saro, u stvari nije mi rođendan. Samo sam želeo tortu i poklon jer mi je bilo dosadno malo. Jasone, meni nije rođendan. Također sam želela poklone i tortu. Pokloni! Jupi! Drugari, ovo je bilo baš zabavno. Igrajmo se sad.